smislila šta želim. Hoću tortu. Ona obavezno treba da bude okrugla. Čekam vaše varijante. Naravno, sad ću početi da sastavljam tortu. Potrebne su mi kore. Svaki sloj kore ću premazati velikom količinom fila. Također moja torta će imati puno slojeva. Na kraju stavljam lepu koru i to je to. Odlično. A sada uzimam najoštriji nož i pravimo torte oblik kruga. U ovo vreme mogu da popijem kafu. Uspelo je, ali to nije sve. Sad čekajte, sad ćete sve vidjeti. Uzimam sirup. Prvo ga treba probati. O da, baš je lep. Koristit ću 2 vrste sirupa. O da, divno. I još 2. Super. Zatvaram komadićem kore. A sada uzimam poslastičarske kese sa filom. O, baš je ukusan. Iscedit ću fil na tortu. Tako je. I napravit ću lep šareni uzorak. O da, izgleda baš lepo i sjajno. Ja sam oduševljen. Svaka mi čast. Hej, šta je ovo? Čokolada? Kome je isprljao baka? Pogledajte šta ste uradili. O, stvarno? Hajde da obrišem. O, baš mi je žao. Okej, neću da ga diram. Onda ću nastaviti da kuvam. Uzet ću čokoladu, a nju treba istopiti. Tako je. Odlično. A nakon toga ću dodati malo meda. A med je mnogo sladak, a i zdrav u isto vrijeme. Sada sve domešam. Oh, kakav miris. Oduševljena sam. Odakle se ovdje pojavilo toliko pčela? Odlazite, mrš! A vi mi smetate. Dobro, sad će vas prebiti. Hajde, sad ću da padnem. O, kakva je to galama? O, šef je pao. Pa dobro, dešava se. Nastavit ću da spremam moju tortu. Ispalo je super čokoladno žele. A njega treba sipati unutra torte. Tako je. Odlično. A dalje ću posuti tortu čokoladnim mrvicama. Nevjerovatno. Torta podsjeća na ogromnu bombonu. Divno. A čime je zauzet moj unuk? O, Martine, hajde da ti pomognem, ili? A baka uvek će da ti pomogne. Gledaj, otvorilo se. Hvala, bako. Probat ću žvaku. Ukusno. Hoću da iscedim u svoju tortu. O, baš lepa boje. Što? Nema više? Tog je baš malo. Dobro, sad ću uzeti hubabugu. Super. Obmotat ću celu tortu. Tako je. Super. Bako, vidi, ja sam uspeo. Bravo, mili. Sad čekajte me, ja sam sa vama. Hajde da pokažemo tortu malu Jennifer. Wow, a vi ste uradili baš to što sam ja htjela. Prvo ću probati ovu roza tortu. Sad ću je preseći. Da vidimo šta je unutra. To je roza žele. Sad ću probati. Izgleda da je to žvaka. Super! Sjajno! A sad ću probati samu tortu. I ona je baš lepa. Idemo dalje. Na redu je... O, čokoladna torta. A da vidimo šta je unutra. Wow! Ne mogu da verujem. To je tečna čokolada. Ja sam oduševljena. Jedva čekam da probam. Obožavam čokoladu. Ovo je tako ukusno. Meni se svidjela. A šta još ima? Šta? Šarena torta? A šta je unutra? O da, tako sam i mislila. Šareno punjenje. Izgleda baš lepo. Sad ću probati.
da, to je preukusno. Ne mogu da prestanem da jedem. Dakle, znate šta? Ja sam odlučila. Pobedio je šef, 100%. Ja nisam ni sumnjao da naša Jennifer ima dobar ukus. Počet ćemo od najlakšeg. Spremite mi jelo u obliku hrčka. Odlična ideja. Ali kako da napravim testo? Imam brašno i mlijeko. Bako, pomozi mi. Naravno, dragi, uzmi pače testa. Šefe, šta ste smislili? Ja sam odlučila da napravim tortu. Ja imam šarene kore. Sad ću sastaviti tortu. Kora, fil, opet kora, opet fil i tako do kraja. Odlično. A zatim ću odseći sve suvišno. Super! Napravila sam lep oblik. Sad ću ga pokriti marcipanom. Svaka mi čast. Ispalo sjajno. Sad mi treba Skittles. Sipat ću malo na ruku. Odlično. Bombonama ću napuniti usta mog hrčka. O da, on kao i Nathan obožava slatko. A sad ću dodati detalje. Oči, ruke, nos i ostale suši. Super! Zaka, šta je kod tebe? Ja imam ideju. Napravio sam testo za kore. Sipat ću to u tiganj. I čekam. Bako, zašto neće? Dragi, šta se desilo? Ne sprema ti se palačinka? Čekaj, Zak. Moraš uključiti šporet, tako je. A sada čekaj. Ja sastavljam pitu. Imaće punjenje od limuna. Čekajte, kakav je to dim? Zak, šta se dešava? O ne, sve mi gori. Šta da radim? To više podseće na ugalj. Pa dobro, može da prođe. Moram se ubrzati. Da, tako je. Sad ću dodati fil. Još malo. Da, odlično mi ide. Jao, Zak, pa što si tako smotan? Nemoj da žuriš, radi sve pažljivo, kao ja. U svaki kalup ću staviti limun. Odlično. Zak, šta radiš? To je moje jelo. Napravio sam tortu u obliku hrčka. Super. Nathanu će se dopasti. Ponosan sam na sebe. Ostala sam samo ja. Dodat ću malo fila. Odlično. Sada mogu ukrasiti svoju divnu pitu. Pogledajte šta imam. To su žele hrčci. Super. Baš su slatki. I ja ću pobediti, jel vam jasno? Dragi, probaj. Sve je tako različito, ali tako ukusno. Jedva čekam da počnem. Wow, to zaista liči na hrčka. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Stavljam like. Svaka čast. Idemo dalje. Šta je to? To je žele hrčci. Sad ću ih probati. Kako kiselo. Tu su limuni, odvratno. Kakva pita. Sad ću je probati. O ne, i pita je kisela. Neću više. Moram hitno pojesti nešto slatko. Ovo još nisam probala. Sad ću. Wow, to je ukusno. Probat ću cijelu tortu. Čekajte, šta? Kako gorko. Ne sviđa mi se. Rešeno, šef je pobedila. Čestitam. Da, pobeda je moja. Jeste čuo. Ćao svima. Ja želim ukusnu tortu. Jel može? Naravno, bit će urađeno. Ispašće veoma zanimljiva tortica. Šta to pričaš? Ja ću napraviti najbolju tortu. Ma prestanite. Gledajte i učite. Baka pravi najlepše torte. Ja ću sipati u kalup obliku zvezde žele. Tako je. To će biti najlepša, najukusnija zvezdica sa raznobojnim želeom. Kako lepe boje. Pogledajte, mnogo mi se sviđa kako izgleda. Dakle, sad mi treba šlag. Wow, mogu li ja probati? Naravno, draga, izvoli. Je li to sve? Ali hoću još, bako, daj mi to.
Hvala. Jao. Dobro. Okej, nastavit ću. Ja definitivno moram da pobedim ovo rundi. Pogledajte, moja torta je ispala prelepa. Dakle, to nije loše. Volim lizalice. Dobro. Šta mi sad treba? Uzet ću ovu kesu. Kako je teška. Hajde. Ups. Kesa se pocepala. Pa, dobro. Uzet ću tortu. I sipati konfete na nju. Tako je. Sa svih strana. Da, odlično mi ide. To je to. A sad mi treba kalup u obliku srca i sirup od borovnice. Aha, sipat ću ga unutra. Aha, još malo. To je to. Fuj. To nije profesionalno. Gledajte kako se to radi. Uzet ću krem različitih boje. Da, tako je. Ovako sloj po sloj. I na kraju sve treba dobro razmazati. Svaka mi čast. Ovo liči na pravu dugu. A sad ću ukrasiti torticu odozgo. Pogledajte kakva lepota. Zadovoljan sam. A gdje da stavim patkice? Ne, imam bolju ideju. Napravit ću sladoled u obliku patkice. Tako je. Ispala je sjajna. Dakle, dodat ću patkice na našu tortu. Malo ću ukrasiti i to je to. Dodat ću još belu tečnu čokoladu. I završio sam. Šta mislite? Nije loše. Probaj, draga. Wow, super! Kako lepa torta. Sad ću podići kalup. Kako lepo curi ovaj sirup. Sviđa mi se. Jedva čekam da probam. Unutra su šarene kore. To je zanimljivo. Jao, i ukus je predobar. Da, ja sam zadovoljna. Predobro. Idemo dalje. Ovo je žele torta. Kako se smešno trese, ali bitan je ukus. Ja volim žele. Da, odlično. Šta je ovo? Neverovatno, koliko patkica. Gledajte, i ova torta je šarena. Sad ću je probati. Neverovatne. Ali najslađe su mi ove patkice. Divne su. Znate šta? Odlučila sam. To je pobjeda. Ja sam najbolji. A sad mi napravite koktel. Pa ovo je lako za naše kuvare. Svi bi trebalo da se snađu. Naravno, to je lako. Da, ja sam spreman. U mom rancu imam puno slatkiša, gledajte. Wow, koliko svega imam. Tu je čak i Fanta. Evo je. Sad ću je otvoriti. I... Ups. Slomio sam otvarač. Šta da radim sada? Kako da otvorim limenku? Imam ideju. Koristit ću džedajski mač. Jedan udarac i Fanta je otvorena. Čekajte, zašto miriše na paljevinu? Ups. Šta je ovo? Moja kosa. Quentin, kako se ovo desilo? Sve ću popraviti. Ja šta da radim? Znam. Imam lepak. Sad ću zalepiti bakinu kosu. Gledaj. Postalo čak i bolje nego pre. Izvini, neću više. Okej. Vraćam se koktelu. Skidam poklopac, dodajem Fanti razne kisele bombone. Koliko pene. Ne, sve se prosipa. Joj, kako kiselo. Ovo su pucketava bombone. Baš moćno.
Gledajte kako pucaju. Sviđa mi se. Jao, njemu su samo slatkiši na umu. Ja ću napraviti mlečni koktel. Uzimam ukusne domaće keksiće sa čokoladom. Stavljam ih u blender i dodajem mlijeko. A sad mi treba sladoled. Dodajem u blender i mešam. Wow, kako lepo miriše. Čekajte, ko to krade moj sladoled? Sad ću uhvatiti lopova, Quentin! Uzeo sam samo jednu kuglu. Dobro, ostalo još da sipam koktel u lepe čaše. Sad ću uraditi to. Tako je. A zatim dodajem šlag. Njega vole svi. A kao ukras koristit ću Oreo keksiće i konfete. Lepota. Sviđa mi se. Samo ne u moj koktel! Bako, šta radite? Čekajte, završila sam. Trebalo je zapaliti sveću, stavljam je u fondi, a sada u činiju stavljam puno raznobojne čokolade. Treba je otopiti. O, gledajte, već se topi. I ne zaboravljam da mešam, tako je. Da. Kako super izgleda, mogu li da probam? A ne, ti ne smeš. Pa dobro, ja imam sladoled, tako ukusan. Stavit ću ga u fantu, ubacim slamčicu i gotovo. Sad se može piti. Ajoj, prijatno. Wow, smislili ste tako zanimljive deserte. Hoću da probam prvo ovo jelo. Marshmallow u čokoladi. To je baš lepa kombinacija. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Mlečni koktel. To je super. Ja obožavam Oreo. O, da, predivno. A šta je ovdje? Jedva čekam da probam. Jao, kako kiselo. Ovo osvežava. Sviđa mi se. Dakle, ko će pobediti? Rešeno, Quentin. Da, a vi niste verovali u mene. Ja sam najbolji. U ovoj rundi ćete morati da napravite hamburger. Opet ništa komplikovano. Ja nemam pojma. Obožavam hamburgere. Bitno je da ga sam ne pojedem. Možete početi? Da, vreme da počnem da se spremam za pobedu. Stani, paradajz je moj. Nećeš ga tako lako uzeti. Spremit ću za unuku najzdraviji hamburger. Pljeskavica mi sigurno neće trebati. Znate li koliko je štetna? Ma šta kažete? Najvažnije je kuvati s ljubavlju. Onda će moj hamburger biti ne samo zdrav, već i ukusan. Stavit ću paradajz, luk, krastavac i salatu. I to je to. To je prava zdrava hrana. Za razliku od vaših gluposti, čak ni koze na livadi ne jedu toliko trave. A vi to nudite unuci. Kako hamburger može biti bez pljeskavice? To je najvažnije. Ali ne treba još zaboraviti na sir i sos. Lepota. Već sam sama ogladnila. Jao, glupi luk. Ko je izmislio da ga stavlja u hamburgere? Ma bežite, neću ništa da spremam. Ne brini, bolje pojedi čokoladu. Čokoladu? Tako je, to je odlična ideja. Što bih pravio običan hamburger kad ga mogu učiniti slatkim i čokoladnim? Ispalo je super. Ostaje mi samo da stavim još malo čokolade unutra. Siguran sam da će Kate biti oduševljena. Ovo je najbolji hamburger koji ste ikad vidjeli. I posljednji sastojak, čokoladni sirup, da bi hamburger bio još lepši.
Oho! Nikad nisam vidjela čokoladni hamburger. Mislim da će biti jako ukusan. Oduševljena sam. Da vidimo šta je sljedeće. Stopa, gdje je pljeskavica? Šta sam ja vam? Koze sa livade? Ovo je previše zdravo za mene. Ovaj hamburger mi nije izazvao pozitivne emocije. Ostao je treći kandidat. Ovaj hamburger izgleda mnogo bolje. Jao, baš je lep. Ovo je pravi ručak. Ali koji hamburger da izaberem? Slatki ili hranljivi? Ne, ipak mi se više sviđa slatki. To je baš originalno. To, pobedio sam. Ćao svima, ovo je kulinarski izazov. Šta želi naša mala devojčica? Ja hoću tortu. Hajde, počnite da je pravite. Ako nemate ništa protiv, ja ću početi. Dakle, prvo ću sastaviti tortu. Imam kore od borovnica. I krem, također od borovnica. Stavljam koru, krem i tako radim dok ne potrošim kore. Zatim ću premazati tortu kremom. O, da, tako je. Ispalo je prelepo. Odozgo prekrivam tortu fondanom. I odseći ću sve suvišno. Okrećem tortu. To je to. Sad je mogu ukrasiti. Dodajem sliku Rumi i njeno ime od pirinčanog papira. Odozgo pravim ljubičaste rezance od fondana. Uspelo je. Kako si to super smislila, šefe? A ja imam šarenu tortu, zar to nije super? Nije loše. A šta je kod Mije? Odlično. Hvala, šefe, trudila sam se. Dakle, sad ću napraviti ukrase za moju tortu. Uzet ću crno testo i nacrtati konturu. Super! Sada dodajem druge boje. Okrećem i to je to. Gledajte, ispao je naranđast nagator. Dodajem više različitih palačinki na tortu. Svaka čast. Čekajte, ja još nisam napravio tortu. Dakle, uzimam šareni krem. Aha, tako je. Prekriću tortu kremom različitih boja. Gotovo. A sada vadim testo. Izrezat ću labubu uz pomoć kalupa. Da, sklanjam sve suvišno i eto, uspelo je. Šaljem u rernu i čekam da se ispeče. Još malo, to je to, može da se vadi. A sad ću nacrtati detalje. A uši se mogu pojesti. Treba mi samo njuška. Da, ispalo je super, ili to? Kakva smešna torta je kod Kurta. Nemoj se smijati moj torti. Smirite se. A bolje pogledajte kako ću sada napraviti jestivu figuricu Rosine omiljene lopkinje, Rumi. Ovome su me učili u školi šefova. Odlično. Glava je spremna. Stavit ću telo i to. Ispalo je predivno. Bellissimo. A ja sam napravio labubu. A ja imam balerinu Cappuccino. Svaka čast, deco. Uspeli ste. Hajde, ukrasite svoje torte i daćemo ih Rose. Prijatno, draga. Wow! Napravili ste sve ove torte za mene? Ozbiljno? Presrećna sam. Hoću da probam ovu roza tortu. Baš je lepa. Mnogo mi se sviđa. A šta je ovdje? Opa! Šarena torta. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Nije loše. A tu je torta u obliku kante rezanaca sa Rumi. Ekstra. Jedva čekam da probam. To je prelepo. Ali ko je pobedio? Ne mogu da izaberem. Dobro, svi ste pobedili. Da, svaka nam čast. Znam šta želim. Spremite mi jaje.
Koga najbolje spremi, taj će pobediti. Dobro. Ja počinjem. Uzet ću ovakav kalup. Da, i treba će mi još lopatica. A sad ću sipati fil u kalup, tako je. A zatim razmazati sve lopaticom. Divno, unutra ću sipati čokoladu. O, izgleda prelepo. Gledajte, napravio sam čokoladno jaje. Gotovo. A sad ga treba zalediti. Brzo ću to ja. Jao, šta je to? Samo ne to. Jao, moje naočare, ne vidim ništa. Ups, nisam hteo. Izvinjavam se, bako. Izvolite. Da, tako je mnogo bolje. Hvala. Okej, nastavit ću da kuvam. Sad ću napraviti punjenje. Koristit ću marshmallow i čokoladne bombone. O da, to će biti baš ukusno. Dodat ću još šarene konfete. I to je to. Zatvaram jaje. Ja sam pravi majstor. A šta je kod ostalih? Poklopac ide ovdje. Odlično mi ide. Zadovoljna sam. A sad mi treba fil. Treba ga dobro razmazati. Uradit ćete uz pomoć kašike. Super. A sada treba ukrasiti moje jaja. Uradit ćete uz pomoć borovnice. To je pravo voćno remek delo. A šta je kod Michaela? Nije loše, ali ja se neću predati. Nacrtat ću obrve. Da, to mi treba. Stavit ću zvezdicu, rog i... Pogledajte, napravio sam divnog jednoroga. Kako vam se sviđa, devojke, jeli? A šta je kod vas? Šta? Svi su skoro završili, a ja još nemam ništa. Šta da radim? Tačno, znam. Imam dobru ideju. Polako. Da, nabavila sam veliko jaje. Bako, vidi. Odlično. A sad ga treba ofarbati. Koristit ću zlatnu boju. Super, a sad ću nacrtati oči. A zatim usta. Da, odlično je spalo. Bako, ja sam završila, vidi. Nije loše, draga. A mala, možeš probati. Wow, kako sve lepo izgleda. Šta je ovdje? Sad ću probati. Ovo jaje baš mekano. Sad ću ga probati. Da, to je veoma ukusno. Svidjelo mi se. Topi sa ustima. Dovoljno. A vreme je da probam sljedeće jaje. Šta? Wow, pa to je jednoro. Tako slatko. Znam šta treba raditi. Moram ga razbiti. Tako je. Šta? Unutra su slatkiši. Neverovatno. Baš mi se sviđa. Da, tu je sve što jako volim. Divno. Svaka čast. Ostalo je posljednje jaje. I njega ću razbiti. Da vidimo šta je unutra. Što? Ne, šta je to? Fuj. Kako ligavo. To mi ne treba. Dakle, pobedilo je ovo jaje. Da, ja sam pobednik.